Šalom i dobrodošli na Via Rafta Izrael. Jevrejska fraza koja znači voli Izrael. Nadamo se da ćete ostati sa nama narednih 30 minuta dok naš učitelj dr. Baruh deli svoje ekspozicijeno naučavanje iz Biblije. Dr. Baruh je glavni profesor na Zera Avram institutu baziran u Izrelu. Iako su svi kursevi poučavani na jevreskom jeziku, dr. Baruh je srećan što ovu nedeljnu lekciju može da podeli sa vama na vašem jeziku. Da bi saznali više o našem radu, posetite nas na naš website loveisrael.org. Da, jedna reč loveisrael.org. A sada, evo doktora Baruha sa današnjom lekcijom. Us, Biblija nas uči da što je više moguće ili onoliko koliko zavisi od nas da živimo u miru sa svim ljudima. Ali znamo da ponekad to jednostavno nije moguće. Jer ljudi jednostavno žele sukob. Oni ne žele istinu. Oni ne žele da se počine Božijim stvarima. Žele svoje načine. I to je uglavnom ono što smo i videli. U prvom delu proučavanja Evanđelja po Marku 12. poglavlja više ponovo i ponovo različite grupe ljude dolaze i pre svega dolaze kod Ješue sa pitanjima. Ali oni ne traže istinu. Ne žele da znaju ko je on, odakle je došao i šta će učiniti i kakav će biti rezultat njegovog rada. Ne, nisu oni zainteresovani za to. Oni hoće da ga uhvate u klopku, da ga diskredituju i da ga postide pred narodom. Ali u ovom odlomku koji ćemo danas naučiti postoji jedna promjena. Zaista čovjek je došao književnik i zaista je želeo da zna ko je Mesija. Šta je to što je on podučavao? Da bi na to mogao da odgovori sa verom prema istini. Uz to rečeno, uzmite svoju Bibliju i pogledajte sa mnom Evanđelje po Marku 12. Poglavlje je Evanđelje po Marku, poglavlje 12. Protekle nedelje smo se zaustavili na stihu 28 i tamo ćemo i nastaviti. Kao što rekoh, postoji pojedinac, književnik. I prva stvar koju moramo znati o književnicima je da su, to, je, to su bila grupa ljudi koji su bili vrlo dobri poznavaoci sve toga pisma. I zato nije iznenađujuće to što je pitanje koje ovaj književnik postavlja bilo vezano sa Božijom reču, pravilnom tumačenju. I bilo je nešto zapravo temeljno, pa je pitao Jošuvu, da vidimo šta je rekao, pogledajmo 28. stih, i dođe jedan od pisara ili književnika, čuvši njihovu raspravu, znači argument između Ješuje i Fariseja i Sadukeja, i Irodijanaca i prvosveštenika, i uh, bio je tamo i on je sve to čuo. I video je nešto, dok nastavljamo da čitamo, kaže, dobro je video, odgovorio im je kako im je odgovorio i on je pitao Ješu takođe. Pitanje, kao što sam rekao, je vrlo temeljno, ali koje ima i duboke implikacije na njega. Pogledajmo ponovo 28. stih i usred tog stiha je ovo pitanje. Koja je prva ili koja je prvo od svih zapovesti, drugim rečima koja je najveća zapovest? I primetite kako Mesija odgovorio u 29. stihu i kaže, prvo je Šama Izrael, to je uh, jednostavno znači ponovljenog zakona, često u četvrtom stihu uh, i kaže, čuj Izraele jer Bog tvoj gospod je jedan. Sada u judeizmu setite se da su svi u ovom poglavlju jevreji. Oni potiču iz biblijske pozadine i ovog uh, prema svetom pismu i taj odgovor svi bi trebali dobro da znaju. Bilo je razumljivo i da je to izjava vere. Da postoji jedan bog koji je bog Izrela. Sad to je izjava vere. Priznanje je da neko veruje u jednog istinskog živog Boga i Boga, Boga Izrela, a nema drugoga. Ako je to slučaj, Ta izjava, to uverenje, dolazi sa određenim primenama, implikacijama, nosi odgovornosti sa njom. A šta je to? Pa primetite šta kaže drugo. E, št... e, ovde se govori sad jevrejski, što znači volećeš Boga svoga svim svojim srcem, svom svojom dušom, svom svojim e, umom kad je Šuo citirao ovaj stih Svetih spisa, govoreći o odgovoru nekoga ko veruje u Boga, vidite da nije dovoljno samo reći ja verujem u Boga. I demoni veruju u Boga. Ali pitanje je kako odgovaramo na to uverenje. Da li ćemo a, odgovoriti u ljubavi i voleti tu reč ljubav, biblijski govoreći podrazumeva posvećenost i podrazumeva davanje. Uključuje a, Strast za poslušnošću. I zato kada ovo kaže, a ovo je naravno napisano na grčkom, i inače grčki je bio veoma uticajan jezik u judeizmu u ovom periodu, i ove e, nedelje ja sam bio u Davidovom gradu. Sad, grad Davidov, neki od vas e, čuju da možda misle na Vitlijem, ali pravi način da shvatite da je iz perspektive starog zaveta Vitlijem u jednom smislu grad David, gde je David rođen ali grad eh, Davidov iz perspektive starog zaveta u jevrejskom kontekstu to je stari grad Jerusalim. Ako danas odete u Jerusalim i uđete u ono što se zove stari grad, to nije stari grad. Stari grad je dole u onome što se zove Ir David ili Davidov grad. Ono što je važno znati je ovo. Kada sam bio tamo, videli smo sinagogu iz drugog perioda hrama i kako su znali da su ove ruševine sinagogi? Znali su zbog natpisa. I pogodite na kom jeziku je to bilo napisano? Na grčkom. Dakle, u ovom odlomku citira na grčkom iz Septuaginte i zapravo dodaje dodatnu reč, jer da bi uhvatili značenje hebrejskog, oni koriste dve grčke reči. Tako on kaže. Pogledajmo 30. stih iz Zitaram. I kaže, volećeš gospoda svoga Boga svim svojim srcem, svom svojom dušom. I tu poslednju reč uh, prevedi, prevodi se kao sa znanjem i snagom. A onda je Mesija nešto učinio. Sad shvatate, uh, ovaj književnik je samo pitao koja je najveća zapovest. Ali Mesija, učitelj, ne želi da daje polu istinu. Želi da da potpun odgovor A ako verujemo da postoji jedan Bog, ne samo da treba da volimo Boga, već treba da pokažemo tu ljubav i kako se to čini. Pa pravi odgovor je u stvari, već smo to odgo odgovorili ranije, u našem proučavanju Evanđelja po Marku, vidimo da je Mesija poučavao i kaže i oni koji su eh, hranili gladne i dali da piju eh, žednima i oblačili siromahi i pomagali bolesnima, eh, posećivali one koji su u zatvoru, ako su učinili jednom od mojih najmanjih braće, kome su učinili? Učinili su meni. Dakle, postoji ta veza između služenja drugima, blagosiljanja drugih i ljubavi prema gospodu Bogu. I to je upravo ono što Mesija ovde kaže. Nakon što je govorio o ljubavi prema gospodu svom Bogu, srcem, dušom, snagom, mislima svojim, šta kaže 31. stih? A drugo značenje, to je druge zapoveste, koju kaže, voli bližnjega svoga kao samoga sebe. Jer ovo je najveće od svih i osim ove nema drugih zapovesti. To jest nema druge veće od ovih. Sad primetite ovog odgovor ovog književnika. Nije došao tamo da uhvati Isusa u rečima zamke, nije došao sa bilo kakvim skrivenim motivima, osim da sazna istinu, želeći da razume odakle Ješua dolazi. A on odgovara i pogledajte 32. stih i književnik mu reče, pa učitelju, istinu uh, koju si rekao, postoji samo jedna i nema druge. Da voliš gospoda Boga svim svojim srcem. A onda još nešto kaže, svim srcem, svim razumevanjem i svom snagom, kaže još jedna varijanta zapravo grčke septuaginte za taj isti stih da to... Uh, Da to radite, zapravo da volite bližnjega svoga kao samoga sebe, to je veće od svih žrtva paljenica. Ovaj književnik je razumeo nešto što jednostavno ide u hram, kupuje žrtvu i prinosi je Bogu. Mada u tome nema ništa loše, često nam je upravo to, tačno to što nam je naređeno, ali ta misva, ta zapovest ne preuzima našu odgovornost prema Bogu izvan hrama. Zapravo, način na koji živimo izvan hrama treba da odražava naše srce. Kad prinosimo te žrtve i prinose, a ovaj književnik je razumeo, Bog nije tražio neki verski čin, već duhovno zalaganje Bogu koji se manifestuje u ljubavi prema drugima, blagosiljaću ih, pomažući im, voleći ih drugim rečima. Pa kada je Mesija ovo čuo, primetite šta je bio njegov odgovor. Sad, ovde postoji promena. Kroz čitav ovaj odlomak videli smo u pitanjima drugih pojedinaca i naglasak na ovom uh, svetu. I obratite pažnju na to šta je Mesija rekao u 34. stihu. Ješuo je video da je ovaj čovek odgovorio mudro, pa mu je rekao, evo sad, kaže, nisi daleko od Božijeg carstva. Sada je pitanje ovo. Ako niste daleko od Božijeg carstva, ono što će mudra osoba želiti da zna je, e, pa šta mi fali? Šta je ključno? Kako da zatvorim eh, da tu daljenost eh, približim zapravo kako da nađem Božje carstvo. I govori nam, jer je mudro odgovorio to nije samo u ovom odluku, već u celom ovom poglavlju, svugde gde je Mesija bio. Kad god bi mu postavili pitanje, uvek je mudro odgovarao i njegova mudrost nije proizašla od čoveka, već potiče od vlasti Božje, koja se, ot koja se otkriva u Božoj reči. Dakle kaže se niko više se nije usudio da ga bilo šta pita. Zato e, Mesija počinje da radi nešto. I odgovarajući ovom e, književniku koji je tražio istinu od Mesije da zatvori ovu prazninu, da mu pomogne da on uđe u Božje carstvo. I šta on radi? Pogledajte sa mnom na 35. stih. I Mesija odgovorit će i reče, dok je poučavao u hramu. Sad, hram je sinonim sa obožavanjem. Ono što ćemo da vidimo je ovo. Mesija govori i kada je Mesija u hramu, on govori o ključu, to jest o ulasku, ključu obožavanju u duhu istin. A primetite nešto drugo ponovo i to je takođe veoma važno. U novi zavet, kad pogledamo, vidimo drugačiji kvalitet u Novom Zavetu u poređenju sa rabinskim pisanjima. Zašto to govorim? Veoma jednostavno. Kada proučavate, vi ćete naći da često puta oni citiraju pojedince on, znači, rabin bi citirao drugog rabina. I sve to, te istine koje su tu ili sa koje su smatrali, sve je uh, izvor u nekom drugom, to jest u ljudskim rečima, ali ne u novi zavet, savez. Ali kada pogledamo učenja Mesije, on nije rekao, rabi taj taj je rekao, već je više govorio sa autoritetom jer je uvek osnivao svoja učenja na Božiju reč. I to je ono što mudar učitelj radi. Pogledajmo ponovo, hajde da nastavimo uh, na stih 35. Mesija odgovori i reče, dok je poučavao u hramu, kaže uh, kako to da književnici zovu Mesiju? Sad, na grčkom postoji ta reč Hristos. I ne čini se baš uh, toliko, a ova pitanja koja se tiču njega, što se tiče Sadukeja i Fariseja, vidite, nisu imali oni naglasak na Mesiju. A kada pogledate Talmud, na primer, ono što judeizam vidi kao sveto pismo, nema tamo ni naglaska na Mesiju. Ako ste mudri i želite istinski da živite i da taj, tu izjavu da postoji jedan Bog Bog Izraelov i želite da pokažete svoju ljubav prema njemu i posvećenost njemu, tada će u osnovi vašeg života strast vašeg postojanja biti Mesija. Vi ćete ga tražiti jer Mesija je ključ za ugađanje Bogu. On je ključ za iskupljenje. Bez iskupljenja ne možete znati Boga. Ne možete se pokloniti, obožavati Boga, služiti mu i ne možete ući u Božnje carstvo. Dakle, nije iznenađenje. Ovde kada Mesija kaže o ovom uh, književniku nisi daleko od carstva, nije iznenađujuće da prvo što počne da podučava uh, je o Mesiji. Zato pogledajte 35. stih. Postavlja pitanje i kaže, kako to da književnici uh, Mesiju nazivaju sinom Davidovim? Sad, termin sin Davidov je bio veoma poznat u Novom Savezu. Mnogo puta se Mesija naziva Davidovim sinom i taj termin ima nekoliko implikacija na nas. Pre svega, govori nam da je Mesija jevrejski, to je jevrej, on je od loze plemena jude. Takođe nam govori da je Mesija ispunjenje zavetnog obećanja koje je Bog dao Davidu. I to, Davidovo zavetno obećanje, bilo je izgrađeno na zavetnom obećanju koje je Bog dao Avramu. Abrahamu. Dakle, termin sin Davidov ima veliko značenje. Ali ne treba ga shvatiti kao da se odnosi na dosolovnog Davidovog sina koji je u telo. I Mesija to naglašava zašto? Pa ako je pravilno razumevanje Mesije Boži sin, onda je sa nama Bog Emanuel. On sa nama. Pa Mesija je Bog, a ne vazduh to jest nije samo nasledđe, nije biološki naslednik. Neki ljudi uh, sada će se zaustaviti na trenutak i neće razumeti. Ja želim da vas uverim. Ako biste me pitali da li je Mesija čovek, rekao bih jeste, potpuno je čovek, ali je on takođe potpuno i Bog. Sledeća stvar koju trebamo da znamo o Mesiji, a ono što me ljudi često pitaju je ako verujem u teološku doktrinu poznatu kao trojstvo. Da, verujem. To je Bog Otac, Bog Sin i Bog Sveti Duh. I u ovom odlomku ćemo vidjeti tačno upućeno na trojstvo. Zašto? Pa još jednom stih 35. kaže, kako to da književnici kažu za Mesiju da je Davidov sin? 36. stih. Jer sam David, kaže, u kome? U Svetom Duhu. Dakle, tu je prva referenca za sveti duh je prisutan u ovom razgovoru. I dalje kaže i citira šta? E, psalam 1.10, to je 110. I psalam. I opet, kad god Mesija poučava, ako želimo da znamo istine, ako želimo da svoju veru zasnujemo na sigurnom temelju, učinit ćemo to na Božoj reči. Dakle, ovde citira psalam 110. I kaže, kako to da je gospod rekao mom gospodu. Ko to govori? Pa, autor ovog psalma. Psalm 110 je napisan e, sinu Davido. Psalm, dakle, David kaže da je gospod bog otac rekao mom gospodu Mesije ili bogu sinu. Tako vidimo kako govorimo u Svetom Duhu. Gospod bog otac je rekao mom gospodu bogu sinu Mesije sedi meni s desne strane dok ne položim neprijatelje tvoje pod noge tvoje. Sad se to nikako, niko se ne slaže sa ovim da se ovo odnosi na Mesiju. Reč je o onome što će biti potrebno za uspostavljanje njegovog carstva. Dakle, Mesija je tu s desne strane Boga i čeka pravi trenutak da zauzme ovaj svet. Dakle, neko će me pitati, pa čekaj malo, razumem da je Mesija sin Boži, ali zar on nije biološki naslednik David? Ne, nije. Sada mnogi ljudi razumeju, jer je Josif bio iz Davidove loze, a Josif je bio samo Mesiji zakonski otac. I ljudi će reći, i budite ovde vrlo oprezni, tako sam često čuo da ljudi kažu, pa bio je Davidov biološki potomak jer su uh, Marija uh, bila iz Davidog plemena. Da li je bila? Možete li mi ponuditi jedan spis koji to potkrepljuje? Shvatio sam da postoji crkvena tradicija koja to govori, ali ta crkvena tradicija potiče od čoveka. Citeraju se neki od ranih crkvenih otaca stotinama godina posle Mesije i vrlo je opasno. Ne možemo upirati prstom u tradicionalni judeizam. Judeizam Rabina i reći nije dobro što citirate samo druge pojedince. Trebalo biste citirati svete spise, a mi ne radimo isto. Biblijski gledano, kada gledamo božju reč, vidimo Mirjam, to jest Mariju, koja je bila rođaka Elije Šara, to je Elizabeta i Leseveta, žena Zaharija, on je bio sveštenik to je podjednako verovatno i rekao bih verovatno da je ona bila iz kog roda loze svešteničke porodice. Da li je to bitno? E, legalno, jer Josif je bio zakonski otac prema zavetnom odnosu nazvanom brak između Marije i Josifa. On je bio zakonski otac i zato je Mesija bio legalno iz judejskog plemena, ali ne i biološkog. Sada imamo mnogo implikacija na to, ali to danas nije naša svrha. Ali pogledajmo ovo na trenutak. Kaže, kako to da gospod kaže gospodu mom, mesi i sedi s moje desne strane dok ne položim neprijatelje tvoje pod noge tvoje. A ako David to kaže, primetite 37. stih. I tako ako je David pozvao, nazvao, misleći na gospoda Mesiju, odakle je njegov sin? Odakle, kako je to da je on njegov sin? Pa pojenta je u tome što je ovaj, me, ovaj Mesija, eh, on nadilazi David. On prevazilazi Avrama. Ako želimo da teološki budemo upravo, morali bismo reći, nikada nije postojalo vreme da Mesija nije postojao. Mesija nije stvorenje, odnosno on nije stvoren, on je večan, on je večni Bog. Dakle, 38. stih čitamo. Ovo. I u njegovom učenju kaže, pogledajte od, od književnika. To je zapravo idiom, čuvajte se književnika koji žele da hodaju okolo i drugim, u drugim odorama, i primaju blagoslov koji, e, to su pozdravi na trgovima, jer oni žele najbolja mesta u sinagogama i najbolja mesta e, na večerama. Dakle, evo šta on ovde govori. Ovi pojedinci su jednostavno želeli šta? Uzvišenje u ovom svetu. I u tome je razlika. Oni koji su istinski sledbenici Mesije, naglasak neće biti na ovom svetu, već na carstvu te osobe su želele da se oblače na način koji je naterao ljude da ih primete, da su takozvani religiozni. Želeli su najbolje mesta, mesto velikog ponosa i sve sa tim. Ali zapazite šta on govori o tim pojedincima u 40. stihu. Kaže, a to su oni koji su proždirali domove Udovica. I u izgovoru zapravo ono što piše tu u pojavom pred drugima, oni kao da se mole. Šta oni kažu, šta kaže o njima? Kaže, i oni su, kaže, dobili svoju nagradu. To je u stvari osuda. Osuda za one koji žele sebe da uzdišu, a ne da uzdišu Bog. To je ono što se ticalo te prve i druge zapoveste o kojima je govorio. Pređimo dalje na sledeći odeljak na poslednji, to je 41. stik. Sada ćemo vidjeti vezu između nečije vere i, i njihove knjige iz džepa. Kako oni koriste svoje financije, to jest... Uh, uh, I sedeći pred riznicom, to jest riznice hrama, on uh, opazi kako mnoštvo baca novčiće u riznicu a mnogi imućni dadoše mnogo. Sad to je lepa stvar, ali ne radi se samo o iznosu. To je stav koji stoji i za davanje. Ako dajete sa pravim uh, umom, pravim, ispravnim mislima, ne, i uh, iz, ispravnih razloga ili ne, kaže u 42. stihu, usred ovoga i dođe jedna udovica, najme siromašna udovica. I ona ubaci, i nemojmo ovo sad propustiti, dva novčića. Sad će većina reći dve e, lepte. Evo šta možemo da izvučemo iz ovoga. To je najmanji novčić jevreske zajednice. I ona je dala dva. Zašto je to važno? Pa broj je zaista važan u Svetom pismu. A dva se obično odnosi na dva različita mišljenja. I u ovom mi gledamo tumačenje. Na neke načine koje su... E, uradili e, učenjaci. Dva ovde se odnese na puteve sveta i Božijeg carstva. A ono što ovde vidimo je da je uzela oba ova dva aspekta i, e, i svetski aspekt i duhovni aspekt i spojila ih je zajedno, i to je ključ, sastavila ih je zajedno i stavila u riznicu. I primetite šta Mesija kaže uh, oni su bili vredeli, šta kaže Biblija, uh, prinos četvrtina prinosa. To je jednostavno najmanja vrednost rimskog novca. Dakle, dala je vrlo malo, ali zapazite šta on kaže u 43. stihu. I, i uh, pozove svoje učenike. Ovde ne kaže da je pozvao dvanestoricu. Veoma je značajno da je pozvao svoje učenike. Mislim da to podrazumeva i tebe i mene. Jer on želi da mi naučimo iz ovog odlomka, nešto 43. stih, i pozvaši svoje učenike, reče, zaista kažem vam, da je ova jadna, to je siromašna udovica, dala više od svih oni koji su bacili u riznicu, ona je dala više. Zašto? Jer svi su dali koliko od čega? Od svoga obilja. Ali ona je dala i svoje uh, nemaštine sve što je imala i to je, znači, zasigurno sve što je posjedovala. Šta nam to govori? O njoj. Kaže nam da bi dve uh, lepte prema naučnicima bile dovoljne za mali obrok. Sada to je bilo sve što je imala, a mogla je zadržati taj novac i prehraniti se za jedan dan, ali bi to mogla dati e, uh, sa mislima uh, stvarnosti Božjeg carstva. I odlučila je da bude zadovoljna, da ne bude zadovoljna jedan dan i akcenat je stavila na večnost. I to je samo kada neko razume Boga shvata Sina Božijeg. Šta je on učinio u stvarnosti carstva tada i tek tada ćemo se ponašati kao i ona. I uhvatit ćemo pažnju na povajan način našeg Mesije. Ješue. Pa vreme je moje isteklo, do sledeće nedelje, Bog vas bogato blagoslovio. Until next week, may the Lord bless you in our Messiah Yeshua, that is Jesus, as you walk with him. Shalom from Israel.